Večeras u Satruku, kako se spekuliše, ući će nova takmičarka, malo je reći da će mnogi biti iznenađeni kada vide baš nju na kapi imaginarijuma. U pitanju je Marija Bulat, supruga Marka Bulata, nju je njen prijatelj ispratio u Belu kuću pozdravom na Instagramu, te tako potvrdio naša saznanja. Maro, srećno večerat, da razbiješ one dušmane i glasamo za tebe, napisao je Jovanović. Kako mediji prenose, jedan od zadataka je da raskrinka aktuelne za drugare, budući da većinu poznaje iz spoljnog sveta, a sa pojedinim učesnicima sretala se dok je radila u policiji. Kako će sve izgledati, vidjet ćemo uskoro.